Učenica prve godine tehničke škole Mihajlo Pupin u Inđiji Teodora Mladenović osvojila je prvo mesto na međunarodnom takmičenju pod nazivom Ja se sećam, ja sam ponosan. Ja sam, na primjer, ovu recitaciju imala već unazad nekoliko meseci i nekako sve na brzinu desilo. Za to takmičenje smo saznali jako brzo i tražili smo koju bi mogli recitaciju. Već sam tu imala od prethodnog perioda spremljenu, tako da je bila onako veoma dobra recitacija i odgovarala mi je. I mislim da je to onako najbitnije je odabrati dobru recitaciju, što je Nataša uspela za mene, i biti spreman. Zasluge za Teodorin uspeh idu i njenoj profesorki ruskog jezika Nataliji Malih, koja je pripremala za ovo takmičenje. Najvažnije i najteže jeste da se preda intonacija koja je predodređena za tu recitaciju, a Teodora jako dobro priča ruski i priča bez akcenta. Apsolutno njet akcenta. Na takmičenje se prijavilo preko 600 učenika, što pokazuje da je Teodora imala veoma jaku konkurenciju, ali da je pokazala izuzetno dobro znanje. Dugi niz godina u tehničkoj školi se pojavljuju jako dobri učenici i mi se maksimalno trudimo da im pružimo ono najbolje, da im pružimo kvalitetnu nastavu i da im pružimo znanje koje će oni dalje dograditi sa svojim nastavnicima i naravno nastupati za sebe, a naravno i za tehničku školu. Teodora je potvrdila da prvo mesto iz poznavanja ruskog jezika, koje je osvojila čak 2019. godine, nije bilo slučajno.